your deck. We're sailing the pirate swamp. Move your wings. Fill this ship to the top. Bring only the best skins. This is going to be a legendary shipment. We need skins only. Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swamp, the best CS2 skin exchange. Use the promo code on screen to get some free treasure. Tražili ste da otvaramo kapsule. Spremio sam 40 kapsula. I ajmo da vidimo da li ćemo danas uspjeti da dobijemo neki super stiker. Dosta mi onih kejsova, otvorili smo brdo kejsova, ništa nismo mogli da dobijemo. Ajmo ljudi moji sada na kapsule i da vidimo, možda budemo ovdje malo više imali sreće. Idemo da otvorimo 40 ovih prelepih kapsula i da vidimo da li možemo dobiti neki super stiker. Ajmo, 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 nemoj i ovdje plavo da mi daješ. Navi. Okej, nije loše za početak, ali ljudi moji, mora to mnogo bolje. Ovdje je dobro zato što ne plaćamo ključeve. Ovdje nema ključeva i ove kapsule su dosta jeftinije, tako da ljudi moji, ovaj serijal mi se dopada. Kapsula broj 3. Ajde prijatelju, daj nešto lepo. Idemo da otvorimo danas 40 komada. Prve 3 ljudi moji, čorak, samo plavi stikeri. Kapsula broj 4. Ajde. Ajde, jel to prođe pink? Jel to prođe pink tamo? A naravno da je prošao pink. Kapsula broj 5. Ajde. Ajde, šta je danas poplavilo? Pa kao da otvaram kejsove, taj imam osjećaj. A ne da otvaram kapsule. Ajde čoveče, daj mi nešto lepo, neki stikerčić da nalepimo na kalaša. Ajmo dalje. Idemo dalje ljudi moji. Ajde. Ajde. Ajde, dva puta pink, ljubičasto. I na kraju plavo, kao i uvek. Čekaj da vidimo čovjek. Šta se dešava sa mojim nalogom? Zašto ne mogu dobiti neki dobar skin? Evo, pink prođe. Okej, ovoga puta smo dobili ljubičasti stiker. Ovo je dosta lep stiker. Presijava se, ima neke šljokicu u sebi. Tako da, polako napredujemo ljudi moji, ali sigurno. Po prvi put smo dobili ljubičasti stiker. Brate, prijatelju. Ispuni mi jednu želju. Ajde, molim te, daj mi nešto pink, nešto crveno. Ovi stikeri ne mogu da budu nešto preskupi, čoveč. Daj nešto lepo, evo ga. Evo ga, duplikat po prvi put. Sad kad budu krenuli duplikati, živi nećemo moći da ostanemo. Bolje ja da igram kanter nego da otvaram ove kutije, brate. I da otvaram ove kapsule. Ljudi moji, šta je ovo? Op, koči! Hahahaha. Kako mi izloži da će da mi da pink stiker? Ajmo dalje. Nemam pojma ni koji je stiker po redu. Samo znam da smo dobili previše plavih stikera i sada kreću duplikati. O moj bože, ko mi dade predlog da otvaram ove kapsule? Kupio sam gomilu kapsula. I ajmo ljudi moji da vidimo danas od 40 otvaranja da li ćemo uspjeti da dobijemo bar jednu pink stvar. Ne moramo crvenu. Ajde, bar pink. 100 puta je prošla. Pink, pink, pink. Ali na kraju uvek završimo na vopla. Šta ga je kapsula otvorena već? Sigurno smo prešli 10 komada. Gledaj ovo. Ljubičastu. Ma ne može da dane ljubičastu. Opet plavo sunce, li ti poljubim. Ajde, bre, pusti me jednom. Kao da košta. Gledaj, pink. Face. A ne vredi, brate, Face Clan. Još 25 kapsula je ostalo. Ajmo da vidimo, ljudi moji. Ajmo da vidimo. Bližimo se polako polovini. A najbolja stvar koju smo dobili je ljubičaste boje. I kada sanjam, sanjam pjesmu tu. Kako plačeš na mom ramenu. Sanjam more, sanjam crvene stikere. Da li možeš da mi ne daš više duplikata, čoveče? Ajde, ajde. Da li je moguće da otvorimo 40 kapsula i da dobijemo samo plave stikere? Naravno da je moguće. A pazi sad ovo. Ostalo je još malo kremena u ovom mom starom upaljaču. Ja mislim da mi treba da promenimo nalog, iskreno. Znači, ovaj nalog
ne može da da crvenu stvar, a kamoli zlatnu. Znači ja ne znam šta da radim. Šta više da otvaram? Otvaram kejsove, neće. Otvaram kapsule, neće. Šta može još ovde da se otvori u kanteru? Da pokušamo nešto da dobijemo. Gledaj ovo, brate. Gledaj ovo. Još 18 kapsula je ostalo. Ajmo da vidimo, ljudi moji. U ovih 18. Da li može da padne jedan plavi lav? Naravno da može. A da li može da padne neka pink crvena stvar? Neki stikerčić malo vredniji od 2, 3, 5 dolara. Evo ovde. Jeste vidjeli? Malo pre je stalo ispred, a sad je stalo iza. Tačnije je obrnuto. Čekaj da vidim, zbunio sam se, ljudi moji. O, evo ga! Evo ga, braćo moja! Bravo ti ga, brate! Po prvi put danas, ljudi moji, ide pink stiker. Čekaj da vidimo kako izgleda. Okej, baš je moćan. Presijava se. Dobro će stajati na kalašu. Ajmo, sad smo lepo krenuli. Dobili smo pink stvar, sad sleduje crvena. Verujte mi, ljudi moji, ide neki crveni stiker. Verovali vi ili ne, znači danas moramo dobiti neki crveni stiker. Al ćemo da se nakupimo stikera. Ima dišaran puške, brate. Da budu kao pera detličare, ne. Da li me je ovo samo zeznuo? Dao mi jednu pink i to je to. Moram posle provjeriti koliko košta. Prođe crvena po prvi put posle 25 otvaranja. Video sam da je prošao crveni stiker. Čekaj, dva pink su prošla. A nemoj mi više plavi duplikat. O, ljudi moji, ko mi dade predlog? U live-u je neko napisao što ne otvaraš kapsule. Evo ih kapsule, brate moji. Što mi dade predlog? Ali me svitunja, ali me svitska. O, ljudi moji, koliko je ostalo još? Ne znam, sigurno 7-8 do 10 komada. Evo ga, pink, evo ga još jedan pink. Bravo ti ga, brate. Ide vatrica. Ovo je baš, baš dobar. Ali mislim da je red, ljudi moji, da da neki crveni. Mislim da je red. Dva puta pink. Dva puta pink. Da li možemo do kraja, ljudi moji, otvoriti taj famozni crveni stiker. Da vidimo. Ja se iskreno nadam da će pasti. Ali ništa ne mora da znači. Dobro je da smo bar dobili ona dva pink. Mogli smo dobiti 40 plavih. To bi bilo realno po nas. Pošto se meni to događa u zadnjih 5 dana. Šta god otvorim. Samo plavo, plavo, plavo. Ali ljudi moji. Sad ćemo da vidimo jedan crveni stiker. I to najvredniji. Još 5 kapsula je samo ostalo. Ajde, brate, u ovih 5. Daj još jedan pink. Ne moraš crveni. Ajde. A gurni ga ovde. Nemoj nas zezati. Daj mi još jedan pink, molim. Da izlepimo kalaš, da sija. Da svetluca, brate, u mraku. Stani! Između dve pink. Plava. Plava. Samo još 3 stikera imamo. Tačnije kapsule. A nemoj mi davati big, molim te. Molim te, nemoj mi davati big. Ajde, ajde sad. Vatrica ali plava. Idemo, ljudi moji, na posljednju kapsulu za danas. 40 smo danas otvorili. Dobili smo 2 pink skina. I na kraju ljubičanstveni, ali dosta lepo izgleda. Gledaj ovo, sine moj, šta je ovo? Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videoklipa. Nadam se da ste uživali. Vidimo se vrlo uskoro. Veliki pozdrav. Ćao!